Vloger vas pozdravlja. Danas bih govoril o mojoj inspiraciji, znači o Gastazu. On me inspiriralo da počnem s vloganjem i zbog njega sam počeo s vloganjem, znači o tome bomo danas ispričali. Ovak jednog dana to surfam malo po YouTube i vidim Gastaz. Prvo iskustvo sa crnkinjem, ja to sad malo gledam, mislim si kaj je sad to i vidim, pogledam ja to po internetu i piše prvi srpski vloger na njegovom kanalu. Ja to sad kaj je to vloganje, ovo ono, skoro pa nisam ni znal, ne. Znao sam kaj je bloganje, ali nisam znao ono kaj je vloganje, ono sam si ja mislio kaj sad potražim to po internetu, sad te tražim, vidim vloganje. Vloganje je video bloganje, znači mješavina bloganja i snimanje videa. I sad ja se odlučim pa bum ja to probal i tako sam ja počel. Ja sam pogledao još malo to njegove videe, kaj se to radi zapravo i tak. I onda sam došao na ideju, znači sad bum ja to snimal. I tako sam ja snimal ono prvi klip Aske filmu, na kojeg sam im doveo puno, kako da to kažem, neprijatelja. Pa tako da ispričavam se svima od njih koje sam uvrijedil. Znači Gastaz, on je jedan od najboljih vlogera, meni barem. Prvi je srpski vloger, partner je s Mašinimom i ima 104.219 pogleda, odnosno subscribera, i 28.025.030 video pogleda. Sad trenutno živi u Francuskoj, tome koliko ja znam. Joinal se na YouTube 15. novembra 2009. Znači već skoro 4 godine je gore. Ima 305-306 videa. Dole u linku je za one koji ne znaju za njega, stavil sam dole, znači tu dole ispod, da sam stavil link od njegovog kanala, tako da se pretplatite i na njega ako već niste i pogledajte malo njegove videe. I sam bih htjel reći, ako Gastaz, ako ovo gledaš, da molim te bar me v jednom videu spomeni malo, ako niš drugo, bar to, i daj mi neke savjete, neke kaj da radim, kak da radim i to, kako si ti to počel. To je bilo to, širite, lajkajte videe, subscribe-te se na moj channel i kaj nam još velim. Hvala kaj pratite moje videe i hvala svim fanovima koji su stvarno moji fanovi, koji nisu glumci neki koji glume moje fanove. Hvala njima i pozdrav, bok.